Sedite, sedite, sedite. Dobar dan svima. I evo, naravno, nova školska godina, novi učenici, novi profesori i novi razredni starešina. Molim vas, pozdravite gospodina Galeba. Tako, profesore, reč. Hvala, hvala. Dragi đaci, nova je školska godina i sada smo već u 6. razredu. Čestitam, čestitam. U prošloj godini smo naučili da čitamo i da pišemo. Pišemo, tako je, tako je. I za razliku od ostalih balkanskih policajaca, znamo da razlikujemo pasoš od lične karte, granični prelaz od naplatne rampe, vozački od saobraćajne dozvole, evro od dolara, dolar od franka i tako dalje. Samim tim, ovaj je kurs opravdao poverenje. Dakle, da ponovimo, mi smo Kurajveri. Ne. Hajde, razmislite malo. Sa lukom. Sa majonezom. Molim vas. Ajde, mučnite još malo. Džemom od jagoda. Ajmo ovako. Džije. Tako je. Ajmo svi zajedno. 3, 4, sad. Kursađije. Tako je, tako je. Molim vas ovako, da zapišemo po nešto. Odmah da pišemo. Odmah da pišemo. Kojim slovima, profesorice? Jedno veliko, jedno malo. Jedno veliko, jedno malo. Čekajte. Nemoj me zbunjivati. Molim vas, čekajte, nije važno kako, važno je da znaš posle da pročitaš, razumeš? Ja ću onda crtati. Dobro, dakle pišemo. Kada je najveći sin naših naroda i narodnosti... Čiča Draža. Jerđo, briši to. Neću, briši. Briši to, molim. Neću. Briši. Evo drugi list. Piši, gospodin. Alija Izetbegović. Briši, normalno, brišite to. Pišite, gospodin. Doktor Franjo Tuđman. Briši to. Neću, briši. Neka prvo ono brije ovog njegovog. Tiho, molim vas. Tiho. Dakle, gospodin... Milo Đukanović. Molim vas, brišite to. Ajde, piši. Gospodin... George Michael. Peđa the Boy. Ma kakav boj? Kakav boj? Ma to je onaj... Što onaj budala tako na masago frla. Kako ne znajete ko je The Boy? Koleginice, molim vas, ostavite budale za posle. Dakle, gospodin Javier Solana. Onaj slani. Dakle, on je uložio novac. Lovu. Lovu, tako je, lovu. Parice, da biste vi završili ovu školu. Oj, kak je fini dečko, vidiš. Gospodin Javier Solana je prezadovoljan i omogućit će vam dalje školovanje i to besplatno. A kad postanete pravi policajci, onda će biti i plate. A kolika će biti plata? Prvo 200, a kasnije 500 evra. Koliko kasnije? 500 evra. 500? Da. Ja ću kasnije biti policajac. Koliko ja mogu da primetim, ovdje imamo i novu koleginicu. Da, tako je. To je ubavka seksovska. To je Dimčetova žena. Znate, ona je izjavila kako je Dimče nesposoban za školu. Profesorka, on ne je sposoben ni za mnogo što šte. Dobro, I za drugi nešto. Dobro, pa je eto odlučila da ona nastavi školovanje umjesto njega. Podržimo to. Ja ću joj pomagati. Eto, molim vas sada mirno.
Imamo jedno iznenađenje za gospodina profesora Galeba. Jednu malu priredbicu koju smo organizovali u vašu čast. Da. Evo ovako, prvo će gospodin Janez Drško izvesti svoj recital, zatim gospodin Hrvoje, a onda ćemo vam svi zajedno nešto spremiti. Ajmo. Može, jel? Da. Ja vam kažem, inače pišem erotsku poeziju i tako seksualne poeme, ali za vas sam ovako specijalno nešto spremio ovako. Šetaj po šumi, šetaj po stazi, a svoje dupence dobro pazi. Dupence strada kad čovek migne, jer danas keca ko koga stigne. Dobro nam došao novi razredni starešino. Hvala. Bravo. Gospodin Hrvoje. Daja bi ti sjadojed, daja bih ti žake, ja bi daja majke mi poja sveta zate. Daja bih ti kanajinca i biciklom kjug, ja bih daja sve da ti budem djug. Divno, Hrvoje, divno. Hajde, molim vas sad svi zajedno da ustanemo. Idemo pesmicu koju smo spremili. Hajde, nemojte da nas sad... Ajmo, 3, 4, sad. Kursadžije malene, mi smo vojska prava, svakog dana učimo i boli nas glava. Drži pendrek, udaram po narodu, i mene će moja mati kursadžijom zvati, i mene će moja mati kursadžijom zvati. Ministar policije i ja mogu biti, jer sa svojim drugom trafiku ću obiti. To je rešenje, policijsko poštenje. Razredni starešino, još jednom da vam kažem, ovo su teška vremena. Bolje biti pošteno jeben nego jebeno pošten. Profesore, htjela sam nešto da vas pitam. Znate, mi platu uopšte nismo primili. Ili imate nešto novca na zajam? Pa vidite, plata kasnije, ali snaći ćemo se. Nego, za kad vam treba ta lova? Pa, sad. Odmah? Pa, da. Evo, odmah. Ja kao novi razredni starešina pokrećem jednu humanitarnu akciju i to za pomoć gladnima u Africi. U Africi. Znamo da svake sekunde na desetine i desetine hiljada ljudi, žena, dece umire od gladi i zato pokažemo svoju humanost na delu. Profesore, evo ja ću prvi da priložim za moj bratski napaćeni narod u Afriku. Jer je dokazano da je prvi po glavicu u Afriku bio Crnogorac. Divno, Đuro, kako ste humani. Nije mnogo, ali je to što imam ja, više Bogu mi nemam ni. Divno. Pa evo, kaj ste Crnogorcite, tuka si Makedoncite i nije sme darežljivi, povelete. Odlično. Evo je Bosanaca, pa nećemo ovu žensku, nego evo. Fikrete, dobro je. Dakle, i mi Hrvati smo human narod. Učinit ćemo sve da se spriječi glad. Izvolite. Hvala. Ponosito prilažem. Treba biti human. Štreberu jedan. Pa šta ću sad, moram i ja kad je Hrvat dao. Za Afriku, Janez. Sve se promenilo. Hrvoje date. Da vam kažem, uvek dajem rado za crnce, oni su obdareni da vam... Volim crnce. Dobro. Geđo? Molim. A vi? Ja? Da priložite nešto u humanitarne svrhe. Ne dam. Ako nećeš da daš, Geđo, pa... Lako neću da dam, lako. Pa zašto, Geđo? Tako? Pa u humanitarne svrhe. Znam, profesorka, human sam ja, ali ne znam gdje ide moja humanost, profesorka. Jer tamo u ostalom nema mojih i neću da dam. Ma kako nema vaših, Geđo, pa tamo i... Kako nema? Ima tamo i vaših, tamo je i DS, i DSS. Šta ste rekli? Pa da. Ima? Da, u tom slučaju, ko bre neće da da? Ko bre? Ko neće da da? Ima mojih tamo. Da, pa ako su tamo i DS, i DSS, tamo ima i gladnih, i žednih,
I golih i bosih. Evo ovako, krenemo od najsitnijih apoena. Des, sunce im poljubim, samo oni treći da ne dođu na vlast. Evo ovako, ma evo bre, pomozite mi, ne mogu sam, molim. Evo i za sokić, molim vas. Za sokić da imaju mali crčići da srču na slamku. Evo ovako, jel da? Evo još bre, ko nema para, bre. Ima para, Geđa bre, prodao sam svu krmad. Evo ovako, šta je? Ma evo još bre, ma koji će mi djavo bre. Evo još, evo i dole. Evo ove američko ovo smeće bre. Svaka čast, Geđo, najbolji si. Ta bre, svaka čast. Evo i ovo za crne dane što sam ostavio, bre. Ma ja bih, bre, prodao celu Hrvatsku da pomognem gladnoj deci u Africi, bre. Štakore! Ja ću tebi nešto u oči da kažem sad. Dobro me pogledaj. Samo da znaš, ja tvoju sliku stavio na plakat, čoveče, a ti meni tako. Sram te bilo. Ma nemoj. Hrvojevu sliku, majke mi, evo vidite, Hrvojevu sliku sam stavio na plakat, vidite. Mene si još, dorabo jedna. Pošto smo ovako lepo pokrali, pomogli gladne u Africi, a samim tim dokazali da i policajci mogu biti humani. Ja sam i ranije bio human. Jednom sam osumnjičenom palicom razbio kamen u bubreku. Dakle, dragi đaci, imamo već jednu koleginicu koja je nova umjesto svog muža Dimčeta. Ali molim vas, malo pažnje. Geđo, malo pažnje. Evo, pažljivo gledam. Imamo još jednog novog učenika. Sada ću ga uvesti. Izvolite. Tačno. Dobar dan. Novi učenik, to sam ja. Ajde mi popuši, gospođo. Izvolite. Tačno. Dobar dan. Novi učenik, to sam ja. Ajde mi popuši. Mazneš me za uši. Ti maznem za facu, budala jedna. Molim vas, vi ćete sada da se smestite. Jeste, da smestim. Da. Pre nego što smestim, mogu da pitam nešto, izvinjavam. Da li mogu da se pozdravim? Sad idem celu godinu u školu sa svoju familiju. Možete, ali samo sa užom porodicom. A šta znači to uža porodica? Žene, deca, sinovi, ćeri. A to? Na to i mislim, hvala. Deco, ajde! Šuhrijem, ispred. Evo, ovo su mi deca. Tata, molim te, budi odličan. Će budem odličan. Barem 1, 2 trojke da imaš. 3 trojke će da imam. Ne da ponavljaš kao deda Šukrija pa da nam se smije celo selje. Ma kakav Šukrija, pička mu materinu. Pošto kući stalno kukaš, nemoj da nas bruka. Tebe tvoje deca volju što ideš u školu. Volim ja tebe, dođi da ti vidim. Ti si tato naše zljato. Tačno bre, tata zljato. Ajde, deco, ajde, evo da kupite nešto za kikiriki, za ledlerdi. Ajde, ti kupiti najstariji. Ajde. Ovo je samo, onaj trojica stariji su morali kod majke da budu, da ostanu, jer u drugo stanje je. Gospodine Idemi, zatvorite vrata, molim vas. Vratu da zatvorim? Da. Ću da zatvorim. Koliko vi, čoveče, imate dece? Ja? 14 dece i 4 muška. Kod nas ženska deca se ne računaju u familiju uopšte. Čekajte, čovječe, jeste vi čuli nekad za kontracepciju? Za kontrarecepciju? Kako nisam čuo, nego budala, klasična budala, profesorko, klasična budala. Tek kad sam dobio 17. dete, saznao sam da pilule treba da pije moja žena Šukrije, a ne ja. Da, dobro. Ajde, evo, sedite vi tamo u onu posljednju klupu. Ja da sedim u posljednju klupu? Nećeš, u magareću klupu. Makni me ovoga vaterpolistu, profesor. Profesorka, a zašto konji sede u magarećoj klupi? Dobro, onda ćemo ovako. Sedite kod ovog ovde Geđe koji se buni stalno. Tu sedite u prvu klupu, da. Neću da sedim, profesorka, nema smisla, neću da sedim kod njega, bre. Čovek mi mrzi. Ko ti mrzi? Ti mi mrzi. Ajde pošteno da mi kažeš jednu stvar. Ajde. Ajde pošteno. Ajde pošteno. Da li Crnogoraca ima ih 500.000?
Nema, ima ih 300.000, ima ih 500.000 u Beogradu. Dobro, nema veze, nek ima i toliko. Nas ima 2 miliona. Jeste. Da li je pošteno? Oni imaju državu, ima ih 500.000, nas 2 miliona nemamo. Je li pošteno? Nije pošteno. Pa nije, daj ruku. Nije pošteno, ovoga mi... Evo, nije pošteno, ali da ti kažem nešto. Kad vas bude 500.000, ja ću da ti dam državu. Nemojte da psujete. Nemojte tako, profesorka, mi njega ne mrzimo uopšte. Mi, Srbi, smo otvorili lanac diskoteka po Srbiji, gde mogu samo šipt, ovi albanci. Ljaže. Laže kao Đukela. Ne može niko drugi duđe, samo oni. Laže kao Đukela, nije ta diskoteka samo za nas. Čekajte da čujem. Samo za njih. Nije tačno. Ajde, stvarno, samo za nas ima. Samo za vas, ne može niko duđe. A kakve ploče puštate? Betonske. Evo, sam se naježio, profesor, pa nisam došao ja ovo što da mi zajebavaju na meni. Nemojte da psujete, hajde prvo da upoznamo novog učenika, možemo li? Hajde, smirite se, Gedžo, malo malo. Ja sam ga upoznao, smrdi za medalju, profesor. Molim vas, budite mirni, skoncentrisani. Dakle, ovako, recite nam vašu ličnu kartu, razumete? Moja lična karta? Da. Nažalost, i dalje je srpska, ali još malo. Čekajte, niste me razumeli? Ne. Niste me razumeli. To vam je ono, znate, kad ste rođeni? Ujutru. Ne, niste me opet razumeli. Molim vas, to vam je ono, ovako, gde ste rođeni? Meni na svet nije mi donio roda, profesor. Lepo. Nije. Meni je donio konj. Kakav konj, molim vas? Crni, profesorka, sa belu tačku ovdje na glavu. I tako, rođen sam na konjska kola blizu Buljnicu u Prištini. Tako da su mi prve reči bile. Profesorka, molim vas, dajte mu injekciju konjsku. Kravo jedan. Molim vas, smirite se. Ajde, sedite. Ajde mi, sedite. Sedite, ajde vi. Slušaj, Štrumfe, budi dobar, inače ako te budem puko ima da odletiš na Mars. Na Mars? Na Mars. Mnogo volim te čokoladice. To nije čokoladica, bre, to je planeta. Planeta? Da. Da znaš da sam jednom za rođendan pojeo 14 planeta. Posle mi uvatio proljev, ali nema veze, profesorka. Profesorka, mi je stavio žvaku pozadi, sve ovako mi dupe gore, pa nemoj da mi zajebavaš na mene. Pa šta ćeš da ti stavim kilo pečenja, jeli? Ajde mi, molim vas, neću više tolericati ovo, gospodin profesor Galeb ima reč. Molim vas. Pošto vas ima različitih naroda i narodnosti, molim vas, neka mi svako od vas navede par razloga zašto je lepo biti i Albanac, Srbijanac, Hrvat. Izvolite, kolega, vi. Izvolite. Zahvaljujem. Molim. Razlozi zbog čega je lijepo biti Hrvat. Prvo i najvažnije, nisi Srbin. Drugi razlog bi bio, možeš se pretvarati da ti se jezik razlikuje od srpskog, iako se ne razlikuje. I treće, imamo demokracijski izabranog predsjednika koji se nikad nikome neće ispričavati za ono što je počinio. Tačno, ovaj njegov gde god ode, samo izvinite za ovo, izvinite za ono. Pa i onaj njegov isto. Tiho. Izvolite. Lijepo je biti Crnogorac zato što možeš misliti o Rusiji kao svojoj majci, iako ta majka Rusija nema pojma da si joj ti sin. To je jedan razlog. Drugi razlog, ne moraš ništa da radiš u životu. Treći razlog, možeš, brate, profesore, svercova cigar iz Italije koliko hoćeš i da živiš kao kralj. Jeste, profesor, ja sam švercova tamo, super. Tamo pušiš koliko hoćeš. Koliko hoćeš. Dalje. Zašto je lijepo biti Bosanac? Čuj, to baš niko ne zna. Prvo, možeš se pretvarati da ti država postoji. Drugo, ćevapi. Treće, ćevapi s lukom. Četvrto, ćevapi s lukom upola somuna. Odlično. Zašto je lepo biti Srbin? Prvo, hvala Bogu, nisi Hrvat. Drugi razlog je, uvek za predsjednika možeš da biraš između nekoliko ratnih zločinaca. I treći razlog je, kad god vas bombarduju, možete da krkate roštilj
prasetinu i pijete šljivovicu. I četvrti razlog, jebe vam se za Ameriku. I sad ja na kraju, čujte, zašto je dobro biti Slovenac? Pa pogledajte me. Ako je, Janez. Dovoljno, Janez. Šta je Đuro sad opet? Šta sad? Ja neću ništa, profesorica, razumijete, nego hoće ova mlada, lijepa žena seksoska nešto da nam reče. Pa znate kako i ja da se pofalam i nije, ima me prirodni lepoti i u bavini. Pa to, a sakav i jaz da kažem. Profesorka, meni se najviše sviđa zapadna i istočna Makedonija. Dobro. Profesore, mogli bismo krenuti sa nastavom konačno, jel da? Profesore, telefonski poziv za gladne u Indiju. Odmah, hitno. Ja letim, moram. Dobro, profesore, dobro. Doviđenja, profesore. Nema ko da mu skupi pare. A je li o njihovom trošku poziv? Gospođo, vi ste ova naša nova... Salfeta. Higijeničarka. Čistačica. Bravo. Na higijenske prostorije i na sve ostalo. Lepo. Počeli ste... Salfeta Jovanović. Salfeta. Dobro. Recite nam, dođite da malo popričamo. Recite mi... Dobar dan. Dobar dan, gospođice Paloma. Tiho, molim vas. Jel ovo vam je prvi posao ili ste radili još negde? Sam radila u Skupštinu Srbije. Lepo. Dakle, visoko kvalifikovano osoblje. Daleko bilo. Pa dobro, kako vam je bilo tamo u Skupštini? Mnogo težak posao. Pa što? Mnogo seru u Skupštinu. Znaš što, gospođa je upravo tamo. Čudo. Svaka čast. Deco, tiho, molim vas, tiho. Dakle, imamo visoko kvalifikovano osoblje, molim vas. A jeste radili još negde? Sam radila u penzionerski dom. Eto, divno, da. Ali tamo nema posao. Kako? Penzioneri što po pišku i po kaku to odnesu na analizu. Sam radila i u studentski dom. Lepo. Tamo još više nema posao. Kako tamo nema? Studenti niti seru, niti jedu, niti seru. Dobro. A se bavim i sa raznorazne aktivnosti honoralno. Kakve? Pa mi Jovanovići smo poznati po dlan, po šolju, po pasulj, po evrići, po... Vidovitosti ove... Možete meni malo da pogledate u dlan? Evo, tebi se u oči ti se ovako zagleda. A njemu mu se vidi da je budala i bez da mu gleda. Možda mu se u oči i vidi, ali u dlanu se vidi drugo. Da. Daj da vidim dlan. Čuti bre, ti idi okupaj se. Prosim. Lele, što ti stoji neki put? I čoveče, pogodila si. Pogodila je, ljudi. Svaka ti, u pravu si. Neki put mi stoji, neki put mi ne stoji. Razamre, samo si na to misliš. Ajde me. Pa na što drugo mislim, na njega? Sad ćemo po redu. Samo još mene, evo, ne mora više. Evo, dok ne zvoni. Šta kažete? Mnogo ti je lep dlan. Linija ova, kako ide? Mnogo ti lep. Vidi, život, zvezde ti se smešu. Jel tako? A u školu vidi? U školu zvezde ti se smešu. Pusti to, nego vidi seks. U seks? Zvezde crkavaju od smeha. Šta je tela da kaže? Da opališ ovo gore. Ja ti opalim, ja tebi moram. Beži od mene. Dobro, gospođo Salvetice, ajte vi sad svojim poslom, mi imamo posla. A mi? Hvala, gospođo Paloma. Hvala. Gospođa Salveta, da ti pitam na jedno pitanje. Da ne hvataš neki program za tu antenu na glavu. Program ne hvatam. Ali ako dohvatim ovu metlu, za tebe ima patos da pobrišem, toliko si bre kandela.